Kombinacija snage, kondicije, gimnastike, veslanja, eksplozivnih pokreta predstavlja jedan trening crossfita. Osobe koje se bave ovim vidom rekreativnosti navode da brzo ulazi u krv i bez treninga se ne može. A šta ih je nagnalo da se odluče upravo za sport poznat po tome što se vezuje za Spartance? Jednostavno mi se dopalo kad sam probao zbog raznovrsnosti pokreta koje uključuje crossfit. Mislim da je ovo idealno za mene, volim puno rada, malo odmora. Oko 2 godine treniram, a natrenalo me to što mi je bilo kasno da treniram bilo koji drugi sport, pa sam odlučio ovim i baš mi se svidao i zadovoljan sam s ovim trenutno. Da nije sport namenjen samo muškarcima koji važe za jači pol, svedoče i devojke koje svakodnevno testiraju svoju izdržljivost i pomeraju sopstvene granice. Ovo je apsolutno neka druga atmosfera, ljudi su divni. I prosto ostaviš sve probleme iza vrata i dođe da treniraš. U Staroj Pazovi crossfit trenizi se održavaju 3 godine. Svakog dana trudom i radom crossfiteri daju sve od sebe. Trening je napisan na toj nekoj tabli, ono što treba da odrade. A intenzitet koji im rade daju sami sebi. Zato kažem da je svima dostupno. Znači možda dođe neko ko praktično ne može mnogo. I efekat i jer on će dati svoj maksimum koji će u tom momentu biti takav kakav je. I ovaj momak koji može mnogo više i on je dao svoj maksimum. Rezultat je bitan, to je u principu da se da maksimum. Crossfit od kako se pojavio pre 10 godina sve je popularniji, a u Srbiji doživljava ekspanziju u poslednje 3 godine. Jer kako kažu rekreativci, crossfit pruža napredak neuporediv sa bilo čim drugim.